Dobro veče svima. Želimo vam dobrodošlicu na događaj Urbano pčelarstvo u svetu i kod nas. Ovo je jedan od 30 događaja koji se održava u okviru manifestacije Serbian Visions. Serbian Visions je multikongres koji organizuje Nemačko-Srpska privredna komora već šesti put. Sada se održava u novembru hotelu Radisson Old Mill, gde se u toku jednog vikenda okupilo 60 organizacija civilnog društva i kompanija sa velikim brojem građana koji se zalažu za bolje sutra. Zbog novonastalih okolnosti Serbian Visions će se ove godine održati online, ali se nadamo da ćemo već sledećeg puta moći da vas dočekamo uživo. Organizator ovog događaja je BUP, Beogradsko udruženje pčelara. Poštovani, izvolite. Gospodine Rajiću. Hvala vam lepo. Dobroveče vama, dobroveče svim prisutnima. Organizatoru hvala što nam je pružio šansu da se prezentujemo na ovoj manifestaciji. Dobrodošli još jednom svima na šesti po redu multikongres Serbian Visions koji organizuje Nemačko-Srpska privredna komora. Moje ime je Stanko Rajić i ja sam predsednik Beogradskog udruženja pčelara. Naše udruženje po treći put učestvuje na ovom kongresu. Ovogodišnja tema, kao što ste čuli, urbano pčelarstvo kod nas i u svetu. Beograd kao prestonica Srbije se aktivno uključio u akciju jačanja svesti i potrebe zaštite životne sredine i pčela, tražeći novu mogućnost za njihovu zaštitu i razvoj. Jedan od pravaca zaštite i širenja pčelarstva je sve popularniji trend uzgoja pčela u urbanim sredinama, postavljanjem košnica na ravnim krovovima terasa naših zgrada. Beogradsko udruženje pčelara želi da da svoj doprinos zaštiti pčela, pa smo pre nekoliko godina pokrenuli akciju Pčele dobrodošle u Beograd. Raznovrsno i bujno zelenilo i mala upotreba pesticida čine gradove i naseljena mesta pogodnim mestima za razvoj pčelinjih zajednica. I naš Beograd ima veliki potencijal za razvoj urbanog pčelarstva. To je grad koji živi na dve reke, u čijem centru je Kalemegdanska tvrđava, koji ima predivan košutnjak i zadivljujuću avalu i bezbroj parkova i cveća. Idealno je mesto za ta divna stvorenja. Ruralne sredine su opterećene prevelikim korišćenjem pesticida. Tamo su monokulture. U Beogradu, kao i u drugim metropolama, imate bezbroj raznovrsnog bilja. Jedna od naših akcija i projekat postavljanja košnica na zgradu je i postavljanje košnica na zgradu Francuske ambasade. Koristim priliku da se zahvalim njegovoj ekscelenciji gospodinu Jean-Louis Falconu, ambasadoru Republike Francuske u Beogradu, i gospodinu Benjamin Sue, koji je pokazao izuzetno zalaganje u realizaciji ovog projekta. A nešto više o tome će vam reći i sam gospodin Benjamin. Stanko još nije krenulo, pusti share. Ja vidim, samo jedan moment, da li sam nešto peco pogrešio? Ne vjerujem da si pogrešio, nego nisi samo pustio share. Ne vidimo sliku. Samo jedan moment. To je to. Samo ga pusti na to. Ok, hvala. Izvinjavam se svima. Može.
Bonjour à tous, je m'appelle Benjamin Suet, je travaille au ministère de l'Europe et des Affaires étrangères français et je suis en poste à Belgrade dans notre ambassade depuis l'été 2017. En préambule, je voudrais remercier Stanko Rajic, qui est le président de l'association apicole de Belgrade, pour m'avoir proposé de faire cette vidéo. Au sein de notre réseau diplomatique dans le monde, nous travaillons depuis quelques années à améliorer l'empreinte environnementale de nos ambassades et de nos consulats. Plusieurs thématiques sont abordées, comme l'énergie, le recyclage, le transport, mais également la biodiversité. Le ministère de l'Europe et des Affaires étrangères français porte ce vaste projet afin de tendre vers une administration publique écologiquement plus vertueuse. C'est dans ce cadre général que nous avons eu l'idée en 2019 d'installer deux ruches sur les toits de l'ambassade. Alors, plusieurs critères ont joué en faveur de ce projet. D'une part, nous avons pensé qu'il pourrait contribuer au soutien de la biodiversité urbaine, mais également au maintien de la population des abeilles, qui sont malheureusement en forte baisse depuis plusieurs années dans le monde. C'est également une aide à la pollinisation des espaces verts de la ville. Belgrade comprend un grand nombre de parcs, notamment le Calais Magdan, en face de l'ambassade, qui est un lieu idéal pour l'installation de ruches. Pour les agents de l'ambassade, ce fut également l'occasion de découvrir un savoir-faire et d'avoir un échange avec des professionnels serbes de la filière apicole. Je remercie d'ailleurs particulièrement Stanko Rajic et David Mardesic qui nous accompagnent activement dans ce projet et sans qui rien n'aurait été possible. Pour ma part, je n'y connaissais rien et j'ai découvert une activité riche et plaisante, au plus proche d'une espèce vivante tout simplement incroyable que sont les abeilles. Enfin, c'est l'opportunité de faire la promotion d'un produit naturel de qualité qu'est le miel et d'en faire profiter en interne aux agents de l'ambassade, mais également en externe avec nos nombreux contacts. C'est un cadeau qui est toujours apprécié. Alors, après avoir eu cette idée d'installer des ruches, nous avons contacté l'une des associations apicoles de Belgrade pour vérifier la faisabilité du projet. Nous avons ensuite signé avec elle un contrat de prestation de service pour l'installation et la gestion de deux ruches. Elles ont été mises en place au mois d'août 2019 sur un toit dégagé et sans passage de l'ambassade. La question de la sécurité était primordiale et nous avons rassuré les collègues qui pouvaient être inquiets de cette installation sur leur lieu de travail. Au mois d'octobre 2019, malheureusement, l'une des ruches était partiellement dessinée par un virus, ce qui nous a mis directement en contact des difficultés que peuvent rencontrer les professionnels de la filière. Cela nous a fait prendre conscience de la fragilité de cette espèce. Pour ma part, je me suis investi dans le projet en effectuant tout d'abord des maintenances les plus simples, sous l'œil attentif de Stanko, puis régulièrement tout seul. Nous avons effectué une première récolte en juin 2020, puis une deuxième en septembre pour un total de plus de 27 kg de miel. En parallèle de la gestion des ruches, nous avons également travaillé à l'élaboration d'un emballage aux couleurs de la France pour valoriser le miel récolté. Nous avons voulu faire ressortir le style art déco qui caractérise notre ambassade. Vous pouvez d'ailleurs voir sur les pots le dessin de la façade à son origine dans les années 30. Alors notre ambassade n'est ni la seule ni la première à avoir installé des ruches dans le monde et je peux citer par exemple nos collègues de Berlin, de Sofia, de Skopje ou encore d'Addis Abeba en Éthiopie. Alors, il est difficile d'avoir des chiffres précis pour l'ensemble du territoire français. Toutefois, c'est une pratique qui est en pleine expansion depuis plusieurs années. Pour ne citer que l'exemple de Paris, on compte environ 2000 ruches dans notre capitale. Elles sont installées et gérées par des acteurs publics, des entreprises privées ou encore des particuliers. On retrouve maintenant des ruches dans la plupart des grandes villes françaises. Alors en conclusion, je voulais également parler d'un sujet évoqué de plus en plus régulièrement dans les médias, à savoir le risque potentiel d'une surpopulation d'abeilles en milieu urbain. Il semble effectivement qu'un trop grand nombre d'abeilles domestiques provoque une compétition avec d'autres espèces butineuses comme les abeilles sauvages.
ce qui peut donc nuire au développement de ces espèces et donc à la biodiversité, l'inverse de ce que nous recherchons. Il semble donc important d'avoir une approche raisonnée de l'apiculture en ville en limitant d'un côté le nombre de ruches et en augmentant de l'autre le réseau de plantes mellifères pour garantir suffisamment de ressources à toutes les espèces présentes. Ceci dit, l'apiculture urbaine a de beaux jours devant elle et je suis heureux d'y participer. Još jednom hvala gospodinu Benjaminu. Ja volim da kažem that Mr. Benjamin is the best beekeeper in whole French embassy in Belgrade. A sada bih zamolio našu koleginicu Barbaru Skala-Stojanović da nam predstavi austrijsko urbano pčelarstvo. Barbara, izvolite. Bendy Pinel aus. Dobro veče. Drago mi je da mogu da budem sa vama večera. Moje ime je Barbara Skala-Stojanović i član sam Beogradsko udruženje pčela. Imam jedan mini pčelinak u mojoj bašti na Senjaku, ali neću da vam pričam o tome. Zato što sam poreklom iz Austrije, želim da vas informišem o urbanom pčelarstvu u Austriji. Konkretno u Beču. U Beču živi oko 2 miliona pčela. Košnice su postavljene na operi, na skupštini grada i na drugim poznatim mestima. A ima ih i na krovovima nekoliko hotela koji nudi onda za doručak sopstveni med. Ima i puno bečlija koji imaju košnice u svojim baštama ili na svojim terasama. A za drugi koje se interesuje, postoji mogućnost da iznajmi košnice kod jednog od udruženja pčelara ili kod nekog preduzeća koje se time bavi. U videu koje sad slijedi vidjet ćete portret jednog pčelara koji drži košnice u svakom kvartu u Beču, a Beč ima 23 kvarta. Svaki kvart ima svoj jedinstveni med, ali pogledajte sami. Hvala, Barbara. A sada prilog iz Beča. Wenn die Bienen aussterben, sterben vier Jahre später die Menschen. Das klingt hart, allerdings stammt dieser Satz angeblich aus dem Munde Albert Einsteins. Also dürfte da bestimmt was dran sein. Welche Funktionen die Bienen erfüllen und warum der Wiener Honig so gesund ist, Thorsten Simon berichtet. Wien hat mehr Einwohner als man denkt, denn in der Hauptstadt leben rund 250 Millionen Bienen. Das war nicht immer so, aber Nachhaltigkeit und Naturverbundenheit hat bei den Wienern dafür gesorgt, dass es immer mehr Imker in der Hauptstadt gibt. Landwirtschaft mit Tierhaltung, da bleibt in der Stadt eigentlich nur Imkerei. Und das geht aber sehr gut. In Wien gibt es einen regelrechten Imkerboom. Mittlerweile findet man auf vielen Dachterrassen Bienenstöcke. Die Wiener Bezirksimkerei hat diese Art der Landwirtschaft in der Stadt perfektioniert. Sie bietet Honig aus allen 23 Bezirken an. Dass jeden Bezirk kommt, das ist das Aufwendige bei uns, weil wir müssen 35 unterschiedliche Plätze anfahren, um unsere Bienen zu betreuen in Wien. Und da ist natürlich einiges anders, als es in der normalen Imkerei ist. Anfangs wurde die Stadtimkerei noch belächelt. Mittlerweile hat sich herausgestellt, dass der Stadthonig gegenüber dem Landhonig doch so einige Vorteile hat. Grundsätzlich wurde ja mal dem Stadthonig unterstellt, dass er natürlich viel schadstoffbelasteter sein müsste wegen Autoverkehr und so weiter. Da gab es schon relativ früh wissenschaftliche Studien. Wir sind ja Biobetrieb, eigentlich einer der oder fast einer der ersten in Wien. Das ist ja am Anfang überhaupt für die meisten gedanklich nicht zusammengegangen. Bio in der Stadt, wie soll das möglich sein? Also gerade in der Imkerei ist es fast aufgelegt, weil eben die Voraussetzungen für Bio sind abwechslungsreicher Speiseplan. Den haben sie am Land fast nicht mehr durch diese Monokulturen. Es ist kaum zu glauben, aber der Stadthonig ist so gut wie überhaupt nicht schadstoffbelastet. Da ist die Stadt einfach, obwohl man sie nicht ansieht, für Bienen ideal. Es ist etwas wärmer, Bienen sind Kinder der Sonne und es blüht immer was. Wien hat die höchste Biodiversität in Österreich und der ganz, ganz große Vorteil für die Bienen ist natürlich, dass wir hier drinnen keine
konventionelle Landwirtschaft mit all den Nachteilen, gerade für Insekten, haben, wie es halt meistens am Land gegeben ist. Also keine Pestizide. Die Pflanzenvielfalt in der Stadt macht sich bei dem Bezirkshonig bemerkbar. Wir haben festgestellt, dass die Honige so unterschiedlich sind. Also wenn man da den Honig aus dem 7. Bezirk vergleicht mit dem Honig aus zum Beispiel hier Meidling, große Unterschiede. Der im 7. ist sehr floral, leicht, süß, wenn man das so beim Honig sagen kann. Der hier im 12. der ist ein eher schwerer Honig, so malzig und kräftig. Um Stadtimker zu werden, bedarf es nicht viel. Ohne entsprechendes Know-how sollte man sich lieber keine Bienenstöcke zulegen. Aber den richtigen Umgang mit Bienen kann man relativ leicht lernen. An sich gibt es Ausbildungsmöglichkeiten, die sind allerdings momentan sehr gefragt. Ich weiß sozusagen, die Imkerschule mit den Anfängerkursen ist immer gut ausgelastet. Manche beginnen auch ohne Ausbildung, das ist allerdings nicht wirklich empfehlenswert. Also es gibt zwar sehr viel, was man sich im YouTube anschauen kann, aber es ist halt ein Riesenunterschied, ob man jetzt im YouTube ein Video gesehen hat, wie geht es in einen Bienenstock reingreifen und wenn man dann vor so einem Bienenstock steht und dann wirklich reingreifen soll. Denn das kann schmerzhaft sein. Aber eigentlich sind Bienen friedfertig und der Honig, den sie produzieren, versüßt unser Leben. Wenn die Biene. Zahvaljujem se još jednom urbanim pčelarima iz Beča. Urbano pčelarstvo je interesantno svugde u svetu. Veliki gradovi se bave pčelama, vode računa o njima. Mi pokušavamo da i Beograd stavimo na tu mapu, na listu zajedno sa velikim svetskim metropolama. A sada ćemo videti kako slovenački pčelari vode brigu o gradskim pčelama. Zahvaljujem se predsjedniku Slovenačke pčelarske organizacije, gospodinu Boštjanu Noču i potpredsjedniku Janezu Vencelju na poslatom prilogu koji ćete sada videti, a posebno pozdravljam gospodina Jožefa Trantjeka, sa kim smo dogovorili još prošle godine posetu Sloveniji i Celju, odnosno sajmu pčelarstva u Celju. Nažalost, zbog epidemiološke situacije to nismo mogli realizovati. Nadam se da ćemo ove godine to uspeti. Pogledajte prilog iz Slovenije. Slovenija je dežela čebolarstva, v Sloveniji je na 1000 prebivalcev več kot 4 čebolari, to je svetovni fenomen, imamo več kot 10.000 čebolarjev, 15.000 čebelnakov, imamo svojo avtohtono kranjsko čebelo, nihče nima čebelnaka, kot ga imamo mi, to je slovenski fenomen, nihče nima panskih končnic, to je svetovna kulturna dediščina, po panskih končnicah smo znani, tako da dejansko, če pogledamo, je Slovenija vodilna v svetu čebelarstva. Že nekaj let praznujemo 20. maj kot svetovni dan čebel. Na pobude Slovenije je organizacija Združenih narodov razglasila svetovni dan čebel in to 100% podporo. To je eden redkih sklepov na svetovni ravni, ki bi bil sprejet brez kakršnihkoli pomislekov in tukaj se vidi, da če je en skupen cilj, tako slovenska kot svetovna politika stopi skupaj in čebele so dokazale, da združujejo, kajti vsaka tretja žlica hrane je odvisna od opraševanja čebel, 70% sadja od opraševanja čebel. Skratka, čebelarstvo, kultura, narava gre lahko samo z roke v roko. Čebela ima izredno pomembno mesto v mestni občini Ljubljana, ker 300 čebelarjev imamo, preko 4500 čebeljih panjev. Zadnje čase pa razvijamo predvsem urbano čebelarstvo. Gradimo na tradiciji, istočasno pa razvijamo nove forme, ki so primerne za urbani prostor. Tak je tudi eden od naših čebelnjakov. Mestni čebelnjak mu rečemo v botaničnem vrtu. Vsi skupaj, vsi deležniki se povezujejo tako imenovano čebeljo pot,
kjer nas je približno danes 40 od različnih izobraževalnih institucij, kulturnih institucij in tako naprej. Prav tako pa smo pravzaprav zdaj že v mestu razvili en tak krovni program, ki se mu jim reče Čebela v Ljubljani, znotraj katerega pa pravzaprav razvijamo različne stvari, od biodiverzitete, api vrtca in tako naprej. Pa želimo v okviru Evropske prestolnice kulture 2025, predvsem s programom Čebela 2025, dejansko oblikovati en center, v katerem bi prihajalo pa do nekih povezovanj, tako med okoljem, kulturo, pomočjo čebele, ki bi predstavljala most med ohranjenjem biodiverzitete in razvojem samooskrbe v mestni občini Ljubljana. Ta njihova organiziranost je tako fantastična in ravno ta solidarnost, povezovanje, pomoč, medsebojni sinergijski učinki, to je tisto, kar želimo skozi ta center kulture bivanja razvijati in vsekakor nekako po tem projektu, kot je Evropska prestolnica kulture, pravzaprav imeti nekaj, kar ostane in kar vzgaja nove generacije. Društvo Urbani Čebelar od vsega začetka deluje povezovalno, interdisciplinarno, sodelujemo z različnimi akterji na področju kulture, umetnosti, biotehnologije. V projektu Evropske prestolnice kulture vidimo predvsem priložnost, da se ta povezovanje in sodelovanje intenzivirajo. Ljubljana, mislim, da ima tukaj velik potencial, se združuje najboljše kadre iz regije in Slovenije. In verjamem, da bo to en uspešen projekt, ki bo prinesel dodano vrednost v obstoječi prostor in nadgradil že obstoječa sodelovanja. Čist konkretno ima društvo Urbani Čebelar tukaj načrt, da povabimo k sodelovanju mlade likovne umetnike, ki bodo nam pomagali okrasiti oziroma ilustrirati te panje, ki so postavljeni na javnih ali pa pol javnih površinah kot neka forma viva to v prostoru, ki bi bila, da se pravi, neka oblika žive, dinamične galerije, ki bi bila dostopna potem tudi trajno meščanom. Hiša Kranjske Čebele je projekt, ki zajema celostno prenovo stare šole in pa celotnega starega mestnega jedra Višnje Gore. To staro šolo bomo oživili in vdahnili nove vsebine, povezane s čebelarsko dediščino, ki je v teh krajih močno prisotna. Namreč na gradu Podsmreka je nekoč delovala družina Rošic, ki je zaslužna za današnji ugled, prepoznavnost in tudi za razširjenost kranjske sivke v svetu. No, mi smo zdaj to šolo, kot se vidi, smo že kar precej v delu. Notri pa se bo nahajal muzej kranjske čebele. V preteklosti smo že postavili zraven tega objekta obeležje kranjske čebeli, tukaj zraven pa je tudi čebelnjak kranjske sivke. Kar se pa tiče povezovanja z EPK, Kranjska čebela je slovenski ponos in zdi se mi, da je pomembno, da pri tem se kdaj spomnimo in s tem projektom definitivno opozarjamo tudi na to, da čebelarstvo ni samo kmetijska dejavnost, je močno prisotno in to od nekdaj že tudi v slovenski kulturi in literaturi. Že največji slovenski pesniki so pisali o kranjski čebeli ali pa prvi slovenski pesniški almanah. Mihe Kastelica se je imenoval Kranjska čebelica, tako da verjamem, da lahko Evropska prestolnica kulture ta naš čebelarski projekt še lepo nadgradi in oplemeniti. Tematika, s katero se vsi poistovetijo, so čebele in čebelarjenje. Ne? Tako smo se odločili, da v bistvu les, invazivne rastline, veliki pa jesen, uporabimo, da zgradimo dom za čebele, v bistvu naredimo panje iz tega lesa, torej iz rastline, ki ogroža biodiverziteto, smo se odločili, da podpremo nek element, ki so čebele, ki pa pripomore k večji raznovrstnosti biodiverziteti nekega ekosistema. To smo v bistvu naredili panje, ki smo jih potem postavili pred park Muzeja za arhitekturo in oblikovanje v Ljubljani. In smo v bistvu preko cele sezone gostili čebelje družine v teh panjih, kjer smo tudi naredili zelene strehe na teh panjih, to so v bistvu skoro še en trajnostni element umestili v čebelji dom. Ne? Još jednom zahvaljujem se prijateljima iz Slovenije na ovom lepom prilogu. U Beogradu su pčele postojale i pčelari koji su vodili računa o njima i pre više decenija su ovde živele, ali tada to nismo zvali urbanim pčelarstvom. Sada je to malo postalo popularno svugde u svetu, pa i kod nas, i sada i više obraćamo pažnju
na pčele i njihov život. Pogotovo posle 2006. godine kada je primećeno to misteriozno nestajanje pčela, a znamo koliko je pčela važna za očuvanje ekosistema i biodiverzitete. O urbanom pčelarstvu u Beogradu reći će nam nešto više i profesor dr. Zoran Stanimirović, šef katedre za biologiju Veterinarskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Pa pogledajmo i njegov prilog. Beograd, svetska metropola sa urbanim pčelarenjem, nije nepoznanica. Još 1987. godine, kada sam došao na Fakultet veterinarske medicine kao asistent pripravnik i primio me tadašnji moj šef, profesor dr. Dragutin Popesković, između ostalog odveo me i pokazao mini pčelinjak koji je već egzistirao 20 godina i služio prvenstveno u istraživačke svrhe. Taj pčelinjak je opstao sve do 1990. godine. Tada nastupa ono grozno vreme propasti Socijalističke federativne republike Jugoslavije, nastupa teška vremena za srpski narod, propada i pčelinjak i tek 2000. godine uspevam da ga obnovim. Danas taj pčelinjak ovako izgleda. Ima nekih 20 do 25 zazimljenih društava svake godine, a u letnjem periodu taj se broj u sezoni podigne i do 40 košnica. Osim u edukacione svrhe, koristi za naučno-istraživački rad, ali mi uspevamo da i izvrcamo određenu količinu meda svake godine. Beograd kao metropola s urbanim pčelarenjem znači možda ne samo da stoji rame uz rame sa Londonom, sa Los Angelesom, sa Oslom, sa Njujorkom, Parizom, evo vidite poznati pčelinjak na terasi Notre Dame u Parizu, već Beograd možda je imao urbano pčelarstvo, odnosno urbani pčelinjak i pre ovih gradova. Danas taj pčelinjak svake godine u letnjem semestru služi kao baza za edukaciju ne samo studenata, nego i mladih pčelara, jer zajedno sa udruženjem pčelara Beograd, odnosno Beogradskim udruženjem pčelara, mi pravimo jednu školicu za pčelare početnike. U naučno-istraživačkom radu s vremena na vreme ovde vršimo ispitivanja, mada ta ispitivanja češće obavljamo van grada, dok sigurno svake godine mi izvrcamo minimum 400 kg meda koji plasiramo na tržište. Obavezno je ram potpuno zatvoren obostrano. Med smo uspeli da plasiramo na tržište, da ga brendiramo i to je pod nazivom profesorski med koji se javlja kao bagremov, kao livatski ili kao lipov med. Međutim, zadnjih godina napravili smo, odnosno počeli smo da pakujemo i studentski med. Sad ćemo malo da odimimo košnicu, da smirimo pčele. Navikli smo da ih vidimo u prirodi, ali postoje pčele koje veoma lepo žive i na Vračaru u Beogradu. Svi su mislili nema tu cveća, nema polena, izumreće pčele, ali evo, dokazi da mogu da opstanu u gradu. Pa ja ipak mislim da je kvalitetni med ovo. Ivan je pčelar sa sela i već 12 godina nastoji da svoje pčele drži u čistoj prirodi, u podnožju planine Rajac. Šta mislite, gde su pčele srećnije? U gradu ili na selu? Ja mislim ipak na selu. Jeste mesto pčelama i u gradu i u selu. S tim što
Uslovi za njihov život, verovali ili ne, sve su bolji u gradu nego u selu. U velikim svetskim metropolama pčele su se odavno odomaćile. Retko imate koji grad, čak i najveće metropole, osim i Beograd je metropola, New York, Los Angeles, Houston, Chicago, na velikim zgradama, visokim soliterima, postoje pčelinjaci. Da bi napravili ovaj pčelinjak, trebala im je saglasnost skupštine stanara i dobrovoljci koji će da mu posvete vreme. O vreme koje provodimo ovde je odlično. Radimo nešto što je jednostavno za prirodu, za svet. Da pčele mogu da opstanu u gradu, dokaz je i pčelinjak Veterinarskog fakulteta u Beogradu, u kom svake godine nastane oko 600 kg meda. Nama i nije cilj medarenje, odnosno proizvodnja što većeg meda. Cilj ovog pčelinjaka je da na njemu studenti nauče tehnike pravilnog pčelarenja i naravno cilj pčelinjaka je i izvor kao jedna baza za naučno istraživanje na našoj katedri. Mnogo studenta ovog fakulteta zajedno sa profesorom proučavalo je kako žive pčele u gradu i zaključilo da je med koje one ovdje proizvedu veoma kvalitetan. Nema monokulture u Beogradu, nema suncokreta, nema kukuruza, nema uljane repice, nego pčelice lete na sve i svašta u žargonu rečeno, odnosno na vrlo raznovrsnu floru koja je ovdje prisutna i med je sa te strane vrlo kvalitetan, ukusan i bogat nektarima mnogih biljaka. Imate baštice oko kuća privatnih, imate parkove, imate parkovsko drveće, cvetlice, imate dosta vrba, imate dosta sofore, imate dosta bagrema, imate dosta lipe, imate javora, imate platana. Kvalitet i ukus meda zavisi naravno od nektara koji je sakupljen. Med koji ovde prave nazvali su studentski, dok je med iz solitera, takozvani urbani, dobio i svoje varijacije. Imamo mica, infuz ljutog papričica, imamo sa kurkumom, džumbirom, to je džamu, imamo za decu kakao med, zdrav. Nešto novo smo uradili, napravili, odmah je tuli ponos. Jednostavno, nešto novo smo doneli u ovom gradu. I ono što smo primetili, a i druga istraživanja po svetu što su radili, da ove pčele koje su u gradu imaju veći radijus kretanja. Kažu do 5 km lete. Gradski i seoski med jednako su zdravi, dok okolina, seoska ili gradska, često nije dobra po zdravlje pčela. Pčele se susreću sa problemima kako u ruralnim, tako i urbanim sredinama. U ruralnim sredinama to su pesticidi, to je monokultura, nedostatak kvalitetne hrane. Ovde imaju pak kvalitetniju hranu, kvalitetniju vodu, ali i ovde imamo probleme zagađenja. E to zagađenje deluje na njih, ali na njihovo zdravlje. Zbog nepropisne upotrebe pesticida i insekticida, u maju je u Srbiji uginulo oko 30 miliona pčela. Sa druge strane, zbog zagađenja u gradu, njihov životni vek je kraći. Treba obezbediti sigurnost ostalih građana koji nisu pčelari. Znači, pčelinjak je postaviti na tačno određeni način i na tačno određeno mesto. Ja moram priznati da kod nas ta regulativa još nije upotpunjena. Na tome se radi i uskoro će se pojaviti pravilnik o urbanom pčelarenju koji će regulisati i načine pčelarenja i mesta gde mogu se pčele i kako se pčele mogu postaviti da bi bili zaštićeni pčela, ove pešaci. Ukoliko se ne plašite, ovo može biti zanimljiv hobi. A ako nemate zaštitno odelo, evo što možete da očekujete. Edi, gotovo je, gotovo je, čao. Čao, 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 gotov sam. Pčele u Beogradu imaju dovoljno hrane, tu se može i dovoljno izvrcati meda. Međutim, problem je što se javlja smanjenje brojnosti pčela, odnosno pčele u procesu
prečišćavanja unetog nektara, od koga prave intaktan čist med, sve toksine koji se javljaju u Beogradu kao posljedica aerozagađenja, zadržavaju u svom masnom tkivu, što utiče na dužinu njihovog života. Tako da mi nikada nemamo problema sa medom, imamo ga čak i previše. Imamo pogotovo dosta medljike u jesen, ali imamo problema i sa redukcijom broja pčela po košnicama. Dragi pčelari, nalazimo se na Fakultetu veterinarske medicine u Pčelinjaku. Danas je 1. februar i temperatura trenutno je negdje oko 2 stepena. Takva temperatura nam, nažalost, ne odgovara da otvaramo košnice, ali vizualno možemo čisto ovako da pogledamo šta se nalazi ispred. Naime, ukoliko smo odvanili sve kako treba tokom prošle godine, u augustu i za zimini sa dovoljnom količinom prirodne hrane, ovo trenutno ne bi trebalo da bude bojazan za pčelare da može da bude problema sa košnicama. Naravno, sa poboljšanjem vremena, tamo krajem februara, početkom marta, detaljno ćemo sve pregledati košnice i ustanoviti da li je sve bilo kako treba preko ove zime. Još jednom zahvaljujem se profesoru Zoranu Stanimiroviću, docentu doktoru Urošu Glaviniću i asistentu Nemanji Jovanović na ovom lepom prilogu. Dosta toga je ovde rečeno. Ono što bih ja još istakao, nadam se da vidite ovu prezentaciju. Pored postavljanja košnica na ravnim krovovima zgrada, slika levo je sa zgrade Francuske ambasade, slika desno je sa zgrade Sirius, to je na Novom Beogradu, Singidunum Imorent firma i Erste banka su nam omogućili da kod njih postavimo košnice. Pored znači tih aktivnosti, mi se bavimo i prikupljanjem takozvanih prirodnih rojeva. Pčela se prirodno razmnožava tako što se roji. Za nas pčelare to je normalna stvar, ali za građanstvo koje nije dovoljno informisano i nije upoznato sa ovim prirodnim dešavanjem, to nekada zna da bude zastrašujuće. Pčela se može naći na vrlo, vrlo čudnom mestu, jer kada se, kako mi to kažemo, pčelari roj pusti iz košnice, pčele traže za njih najpogodnije mesto. A videli ste iz ovog dosadašnjeg priloga da u Beogradu na svim delovima teritorije grada Beograda, ne samo na rubnim delovima, nego i u samom centru, ovo je slika jednog malog pčelinjaka preko puta Beograđanke, znači u celom gradu ima i ovako, uslovno rečeno, planiranih mini pčelinjaka, a i pčela koje žive po nekim šupljinama zgrada. I logično, za građanstvo je malo neprijatna situacija kada vam uđu u kutiju od roletne, kada se uvuku u odžak, zakače za fasadu zgrade. Mi smo pre desetak i nešto godina organizovali ekipu za prikupljanje i adekvatno smeštanje tih takozvanih odbednih rojeva. Napravili smo jedan uređaj koji u sebi ima bežični usisivač i jednu konzolu u kojoj se prikupljaju pčele na način da ih ne bismo povredili. Nije nam cilj da ih uništimo, da ih ubijemo, nego da ih sa tako nekog nezgodnog mesta skinemo i odnesemo. Napravili smo i jedan azil u Košutnjaku gde adekvatno smestimo naše pčele, proverimo zdravstveno stanje, malo prihranimo,
smestimo, dodamo voska i tako dalje i onda gledamo da ih udomimo na neku od stambenih ili poslovnih zgrada. Ovom prilikom pozivam sve društveno odgovorne kompanije da nam se priključe da bismo ove godine još više toga uradili. U svemu ovome nam s vremena na vreme pomažu i prijatelji iz gradskog zelenila, kao što vidite na ovoj slici desno, kada roj nije mnogo visoko postavljen. Nekada se desi da je to stvarno na izuzetno nezgodnom mestu, nepristupačnom, jako visoko, onda nam u pomoć pristiže i ekipa vatrogasne jedinice, tako da snalazimo se kako možemo. Radimo sa ograničenim resursima, činimo što možemo, nadam se da ćemo u budućnosti uraditi još više. Neverovatna su mesta gde se pčele mogu smestiti. Ovde vidite na jednom džipu, odnosno iza rezervnog točka džipa je bio roj. Po registarskim tablicama vidite da je džip iz Kruševca. Znači, na džipu, odnosno na rezervnom točku, roj pčela je došao čak iz Kruševca. Pored toga što se bavimo ovim aktivnostima, mi u Beogradskom udruženju pčelara organizujemo i predavanja za naše članove i za ostale pčelare. Zbog situacije koja je trenutno, ne možemo to organizovati uživo. Ranije smo držali predavanja na šestom spratu Beograđanke, sada to organizujemo online i svakog četvrtka u 19 časova uveče imamo predavanja. Pristup je slobodan, link možete pronaći na našim društvenim mrežama, na našem web sajtu i na Facebooku i slobodno možete pristupiti tome. Na tim edukacijama za pčelare početnike dođu i ljudi koji su čisto zainteresovani za život pčele, a dođu i ljudi koji žele time ozbiljno da se bavi. Pre par godina dva mlada pčelara, David i Dario Mardešić, su kod nas završili kurs pčelarstva i krenuli su krupnim koracima u ovoj oblasti. A da ne pričam samo ja, nešto više o tome će vam reći i David. Davide, zdravo, samo da ja ti omogućim pristup, izvinjavam se. Evo, izvoli, možeš šerovati svoju prezentaciju. Dobro večer svima, na pozivu da predstavimo naš projekat. Kao što ste rekli, brat i ja smo pre par godina završili kurs urbanog pčelarstva u Beogradskom udruženju pčelara i nakon toga smo odlučili da i mi sami probamo da uradimo ovaj nešto u našem gradu. Prošle godine smo pokrenuli akciju Beogradskog udruženja pčelara i firma MedMed iz Beograda. Akciju smo simbolično pokrenuli 20. maja za Svetski dan pčela. I akcija imala za cilj da podigne svest građana o važnosti pčela, kao i da pozove društveno odgovorne kompanije da se uključe i da se uključe u urbano pčelarstvo i da postave košnice po njihovim krovima. Imali smo dobar odziv građana i firmi, međutim, lokacija koja nam je najviše odgovarala bila je na području Lukovog, bivše firme Žitomlin. Tamo će da se pravi prva ekozona u Beogradu i to je bilo savršeno mesto da mi postavimo košnice i da košnice nađu svoj dom. Košnice smo postavili jula 2020. godine i oformili smo mali čelinjak sa 30 košnica. Kad smo krenuli akciju 20. maja, preko društvenih mreža pogotovo, imali smo razne reakcije građana. Svi smo nam slali poruke, bilo je od straha do oduševljenja. Dosta građana nam se javljalo, nudilo svoje okućnice, bašte, čakno. Samo da ja mogu da uđem u kuću, postavite koliko god želite, nije problem, volimo pčele, tako da nam je to bilo vrlo drago da imala takvih ljudi. Naravno, bilo je i velikog straha, to je sve to uzrok, malog znanja i edukacije koja će biti važna. Ljudi su mislili da će pčele da uleću sada u zgrade, u stanove, da će to celi rojeli kao i crtače da jure po ulici i da mi bežimo. Naravno, to nije tako.
pčele su, jel kako se postave, kao što je rekao profesor Stanimirović, onako kako treba, totalno su bezbedne da žive zajedno sa nama, to jest mi smo bezbedni od njih, a i one od vas. Ono što smo videli prošle godine da će edukacija biti važan segment svih budućih akcija, jer da bismo došli na nivo kolegije Ljubljane, kao što smo videli, morat ćemo dosta da poradimo na edukaciji, to je da se naši građani osveste i da prihvate pčele, to je da živimo zajedno sa njima. Ja ću danas pričati o medijskoj zastupljenosti. Zašto? Jer smo videli da to je jedan dobar kanal da proširimo malo priču o pčelama i važnosti i bilo je fina medija. Svake godine nama pčelarima ne manjka medijskog prostora, međutim to je uglavnom u letnjem periodu i to su uglavnom neke crne vesti i statistike gde su bili pomori po Vojvodini, gde je nestajanje pčela i gde smo stalno svake godine u nekim problemima. To se eto tako priča, dok se malo konkretno nešto radi. Kad smo krenuli ovu akciju urbano pčelarstvo, to je bila velika zainteresovanost svih medija, ovo je bilo nešto novo. Imali smo tako dosta nekih uključenja, radijskih gostovanja, par nekih ekipa nam je dolazilo u Luku Beograd da se uključili smo se u jutarnji program. I vidi se i po tim novinarima koji su dolazili da manjka edukacije, jer ni oni nisu znali šta da očekuju, kako da dođu, da li će sad pčele njih da jure, da li neće, da li su bezbedni. I ovo je, opet ponavljam, edukacija koja će biti glavna u toku 2021. godine. Ovo je jedan od isečaka novinarskih koji su bile prošle godine, gde vidite po naslovima koliko im je bilo zanimljivo i nešto drugačije. Naravno, ovo je bilo vreme kada je korona krenula, kada su svi bili zaključani i možda pričali su nam nije vreme da se pokrene akcija, sačekajte možda neko bolje vreme, mi smo ipak odlučili, odradili akciju do kraja i imamo neke konkretne rezultate. Nekima je naravno bilo zanimljivo što je to dorčanski med, pa kao ove su sigurno bolje dorčanske nego neke druge pčele i tako, što je to zanimljivo i dobro. Ono što nastavimo toku ove godine, to je sigurno da će akcija da bude pokrenuta i u toku ove sezone. Vidjet ćemo da li će to da rezultira nekim novim lokacijama po gradu, tamo gde nema pčeli, gde manjka da povećamo pčelinji fond na tim mestima. Postojeći pčelinje u Luci Beograd ćemo malo da nadogradimo i da probamo da izvučemo još neke benefite iz košnice, a ne samo med, da i neke druge medicinske svrhe, a ono što je važno, to će biti dolazak i obilazak samog pčelinjaka koji će biti otvoren za sve građane koji se interesuju, koji žele da vide kako je to držati pčelu u gradskoj sredini, a ono što je Beogradsko udruženje pčelara već pokrenulo, to je edukacija naših najmlađih sugrađana. Smatramo da je mnogo lakše da utiče na mlade ljude, te, kao što vidite na slikama, osnovci, a i mlađi su već počeli da dolaze u pčelinjak u košutnjaku, da se upoznaju sa delovima košnice, da se upoznaju sa pčelama i o važnosti, i cilj je da prošle sezone to približimo i dorčanskim osnovcima, a onda da proširimo celu akciju na grad Beograd, te da kroz desetak godina imamo celu jednu generaciju građana koji su mladih ljudi, koji su svesni i koji će možda da promene neke stvari na bolje. Ovo je bila kratka prezentacija naše beogradske akcije pčelinjaka. Nadamo se da ćemo se družiti i sledeće godine sa još nekim novim informacijama, a težimo svi da dođemo do nekog evropskog nivoa u Beogradu. Hvala vas na pažnju. Davide, hvala ti puno na ovom prilogu. Ono što mi u udruženju pokušavamo još da uradimo, a to je da apelujemo na grad, odnosno na gradske službe, da recimo kod košenja parkova ne moraju baš da pokoše celu livadu pored Dunava kod zgrade vlade, može se pokositi jedan deo, odnosno to zovu kolažno košenje, da bi ostalo što je moguće više
cvetova, odnosno hrane za pčele. Ne znam da li ste znali, ali u Beogradu, pored medonosnih pčela, živi još 200 ili 250, ja sad tačno ne znam, različitih vrsta pčela. Ne treba ugroziti njih. Mi smo logično udruženje pčelara i nama je prioritet medonosna pčela, ali uopšte nam nije cilj da to radimo na štetu drugih vrsta insekata. Pčela je indikator zdrave životne sredine. Znači, tamo gde vidite pčelu, odnosno ako vam se pod oluk ili u roletnu smesti pčelinji roj, budite sigurni da je to mesto zdravo i za vaš život. Pokrenuli smo jednu akciju još ranije i sadnju medonosnog bilja. Beograd stvarno ima jako puno parkova i sadi se, pored toga što se seče, sadi se i dosta drveća. Treba uticati na gradske službe da se sadi što više medonosnog bilja. Cilj ove prezentacije je još jednom da se zahvalim organizatoru ovog multikongresa Serbian Visions, što nam je pružio priliku da kažemo i prezentujemo i sebi i svoj rad. Cilj ove prezentacije je bio da se što više građana informiše o važnosti pčele za očuvanje ekosistema i da pokažemo građanima Beograda i priloge iz drugih gradova. Kao što ste videli, dobro, moje mišljenje je subjektivno, ali voleo bih da čujem i vaša mišljenja. Beograd ne zaostaje mnogo za drugim urbanim sredinama. Jedino što bi trebalo u narednom periodu uraditi, kao što je i profesor Stanimirović rekao, mora se poraditi na regulativi da bi konkretnije znali i preciznije šta i kako se sme uraditi, a sve ćemo to postići kroz adekvatnu edukaciju. Ponavljam još jednom, svi su dobrodošli, naša predavanja su četvrtkom u 19 časova. Link za praćenje prezentacija možete preuzeti na našem sajtu ili na Facebook stranici. Od utorka krećemo i sa novim kursom za pčelare početnike, tako da ima dosta aktivnosti. Pozivam sve koji su zainteresovani da nam se pridruže. Još jednom svima hvala na učešću i želim vam laku noć. Hvala i vama i laku noć. Hvala.